moram da vas pitam, ovolike godine na estradi, toliko ploča, hitova, ali nekako ste od nas medija uspeli da sakrijete svoj privatan život. Kako vam je to pošlo za ruku? Jednostavno, ja mislim da taj privatan život treba da bude, naravno, privatan život. To što sam ja na sceni ne podrazumeva, recimo, moju ćerku. Ona ima pravo na svoju privatnost, pogotovo što je maloletna. Jednostavno, mislim da ako jednoga dana to bude njena želja, volja ili put kojim će ići, normalno je da će ići tim putem. Ali da bih ja dobila naslovnu stranu i da iskoristim moju ćerku i da se slikam, mislim da je to odvratno. I ja uopšte nisam pobornik toga. Recimo na mom Instagramu ili Facebook profilu nikada nećete vidjeti nijednu fotografiju, ništa što se tiče nje i njenog života. Zato što mislim da je to nevaspitano. Jer jednostavno, ja jesam na estradi, ali to ne podrazumeva i nju, pogotovo što ona nema nikakvih ambicija u tom pravcu. Dete koja je savršen učenik, koja se opredelila za politiku, znači nju apsolutno ne interesuje da bude deo estrade, da, koliko meni da pomogne, da je uz mene, ali nikako da učestvuje u ovome. I ja moram to da poštujem, jer mislim da je u redu da se želja, pogotovo neko ako ti je najbliži, da se ispoštuje. Ako ona kaže, mama, ja to ne želim, ja moram da poštujem to. Nekako znam da često vas možemo vidjeti na Dorćolu, da prošetete tamo svim onim ulicama, bez šminke, u trenerci, u svemu tome. Da. Koliko vam zapravo nekada fali taj neki trenutak da niko ne zna ko ste, da možete da idete na pijacu, da vas niko ne zaustavi da se slika sa vam, jel vam fali nekada taj trenutak? Pa dobro, ja znam odlično da se maskiram. Mada to, tamo u kraju ja sam i dalje njihova klinka. Nisam ja menjala kraj. I njima je Jami kao okej, okay, pevačica, ona kao to je naša jaca, to je naše dete, ono kao... I onda se tu jako dobro osjećam, u stvari najbolje se osjećam na Dorćolu, jer tu sam na svome. A nikada nisam imala komplekse ni kao klinka. I kad sam imala 20 godina da se napucavam preko dana, da bude pod punom vratom opravom i šetam tako ulicom, mislim da bi me svi popljuvali i smejali se. Mislim da je to kao grozno. Nema veze da li leto ili zima. Verujem mi da svoju privatnost ne da imam, nego toliko sam srećna, majke mi, zato što sam uspjela sebe da sačuvam svoj život, a ja mi obožavam, ona će uvijek biti tu za vas i hvala vam što ste i vi za nju tu. Dobro je poznato da pravite ludu atmosferu na svojim nastupima, pa i sada, da mnogi vole da dolaze da vas slušaju i političari i sportisti se. Mene zanima, da li postoji neko od tih javnih ličnosti ko je došao i ko vam je dao onako dobar bakšiš za neku pesmu, i ako sećate koja je to pesma bila? Jeste. Ko je u pitanju? Wow. Ali kako ja sada... Da, da se smerakom da vas sluša, jest. Ne da je sada to nešto... Ne. Mi smo mi nekoga sad promovisali, pa je to čisto za sve ove godine na pamet, da ste onako neko pevali sa merakom, da je baš ono, da ste videli da jednostavno uživaju i da samo zbog tog provoda došao. Jeste, ali s obzirom da su svi ti ljudi ili ti čovek aktuelni, aktuelan, ne bih da ja sada pričam o tome, nek su svi živi i zdravi, oni i dalje dolaze na moje nastupe, ali da uživaju moje pesmi, da stvarno se zna da pravim najbolju atmosferu i da su najbolje noćne te žurke i provod kod mene, jesu. I mnogo sam ponosna na to. U navali svega i svačega danas na estradi, ja 11. godina, što se kaže, vladam ovim Beogradom. I to ni malo nije lako, ali zasluženo. Veruj mi, mnogo sam ponosna na to. I mislim da ćemo se još dugo družiti, pogotovo u Beogradu, i da će te žurke i dalje biti najbolje. Da li za sve ove godine koliko se bavite ovim poslom vam se dogodilo neka životna situacija gde negde unutra zapravo niste bili spremni da odete, da odradite, da pevate, da zabavljate te ljude, ali da ste ipak skapirali da je to vaš posao i da ste ipak tu noć odradili kao što je radite svakim? Da, nije od mesta. Recimo, desilo mi se da sam užasno bolesna. Desilo mi se da preko... Znači, ono, nisam imala 40, 39 jesam imala temperaturu. To mi je bilo jako naporno, ali... Ne, ja sam rođena za ovaj posao. Mene ništa ne može da zaustavi. Znači, bukvalno ono kao... Svi se šale kao, vidi, ja mi dok li ćeš da pevaš? Ja kažem,
Dok je Tina Turner pevala? Oho, imam još puno vremena, čeraćemo se još. Na našoj sceni trenutno su popularni MC-evi reper, Jala, Buba i osta. Pa kada bi vam oni ponudili neku zajedničku saradnju, biste to prihvatili? Pa bih, ali ne jurim ja za tim. Zato što mislim, meni se jako sviđa ta muzika, moram da kažem, stvarno otkidam. Ali ne jurim ovaj za tim. Ne mislim da jurite, nego kada bi došlo do neke saradnje, ali biste podržili modernim trendom. Zašto da ne? Pa mislim, pevač koji ne može da otpeva sve, mislim da ono kao, i nije baš neki pevač. Zašto? Ja na mojim nastupima ja to pevam. Nema što ne pevam, kunevam se. Znači, te moderne, ove, one, nema. Meni to ništa nije strano, sve je to ista muzika. A drugo, sa čokoladom, šibicom, ja sam očigledno negde ipak prokrčila put ovim nekim klincima danas. Tako da trebalo je u ono vreme imati petlju, otpevati te pesme. A danas možeš da pevaš šta god hoćeš. Mnogo im je lakše nego što je bilo meni. Ali su vas možda neki producenti, eto tada u to vreme kada je bila čokolada, šibica, nagovarali da snimite neku pesmu da vi niste hteli da čujete, da. Na kraju ta pesma ipak bila hit? Jeste. Jeste, nagovarali me, jesu, jer ja nisam sebe našla u tim pesmama, ali ipak sam posle nekoliko godina na moje divno zadovoljstvo i hvala Bogu da je pesma moja snimila pesmu one stvari koja se za veče peva po 10 puta, ali očigledno da na ovim podnebljima one stvari su one što nas je održalo, njima hvala. Za kraj mi recite, da li postoji neka mlađa koleginica da vam je onako zapala za oko, da je pratite, da vidite kako ona to radi, da se bori onako kako ste vi nekada radili to korak po korak, da ne ubrajemo sada ovu hiperprodukciju koja se pojavila? Pa ja ću izdvojiti. Recimo onako po mom ukusu ko se meni jako dopada i ko mi je stvarno super, moram pohvaliti Nikoliju. Ona je nekako onako po mom ukusu. Mislim da je to, ne znam, devojka koja mi je super, u svakom smislu. Kako komentarišete da je to, mnoge navode, da mnogi komentarišu da eto, ona je dete poznatih roditelja, pa je zato uspela da dopre do... Mislim da je to samo bilo opterećenje. Ipak ona zaslužuje mnogo više, ali nosi ona taj teret, kao i sva naša deca. Šta god uradila, bila najbolja u nečemu, niko im neće to priznati, uvijek će biti, aha, ti si dete poznatih. Nosa oni taj teret, nije to ni malo lako i majke mi ne zavidim im, ali bore se, naći oni svoje mesto i ono što zaslužuju dobit će. I da li neka novija pesma, ovih novih generacija, mlađih kolega vam se sviđa da biste možda vi poželili da otpevate za sam kraj, da mi otkrijete? Pa ne znam, meni se sviđa, eto recimo, nema limita, ako sam već spomenula Nikoliju, onda recimo naravno Adio More, pa sviđa mi se i ova neka stvar od Maje. Mnoge... Ma da, ekstra, da. Tu smo, bebo, ne brini se, znači svi smo tu. Ali ima stvarno opasnih pesama. Jednostavno, mislim da ove generacije sad stvarno rastu uz odlične pesme. I neka potraju još, ne bi voljela da se to ugasi za par godina. Neka traju još, lepo je. Hvala. Hvala vama.